Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu GG-a. Danas vam otkrivamo kako će novi Riotov anti-cheat rešiti sve čitere. Tako je, bre! Koliko ljudi gleda EBL i zašto je Blizzard najgora kompanija na svetu? Pomislili biste da je remaster kultne igre kao Warcraft 3 nemoguće zeznuti, ali nikad ne recite nikad kada je Blizzard u pitanju. Warcraft 3 Reforged je samo u par dana od izlaska uspeo da postavi najsramniji svetski rekord ikada. Korisnici su nagradili igru, ocenom 0,5 od mogućih 10 i to sa punim pravom. Ok, ljudi malo vole da preteraju kada je u pitanju Blizzard, ali ovaj put stvarno nije tako. Prvo su objedinili i staru i novu igru u jedan klijent, izbacili pola opcija iz stare igre i time naljutili vlasnike originalnog Warcrafta. Onda su uzeli i zabranili povraćaj novca na igru kako bi na kraju shvatili koliko su zeznuli i sada daju refund bez ikakvog pitanja. Najgore od svega je što su promenili Terms of Service, znate onaj dokument pri instalaciji svake igre koje niko nikad nije pročitao. E pa srećom po nas, neko je bio dokon i iskopao da Blizzard od sada polaže sva prava na sve custom modove. Izgleda da Blizzard toliko boli cela situacija oko stare Dote i nastanka Lola i Dote 2 da su se odlučili na nuklearnu opciju. Sve je njihovo bez ikakvog pogovora. You made this, I made this. Najtrofejniji sportski kolektiv u Srbiji, koji je danas ujedno i prvak Balkana u e-sportu, u kombinaciji sa najpopularnijim youtuberom na ovim prostorima, je postavio nove granice u elektronskom sportu u regionu. Meč između ekipa Crvene zvezde i Šajmse je u jednom momentu pratilo skoro 11.000 istovremenih gledalaca. To je cifra koja je do sada bila rezervisana samo za najgledanije EBL finala, jer nijedan drugi program ili igra u regionu nisu razvili ni blizu količinu publike. Fun fact, da. EBL je četvrta najgledanija evropska liga. Opa! Opa! Bravo. To sam sve ja zasluženo, lajt nema vas. Neka si ti rekao to ovako sasvim... Aplauzi u komentarima, molim vas. Manje od dve nedelje nakon što je fudbaler Barcelone Antoine Griezmann osnovao e-sport organizaciju, stiže vest iz tabora njihovih najvećih rivala Real Madrida, a to je da je i Gareth Bale pokrenuo sopstveni e-sport klub. Pošto trenutno ima samo FIFA igrače, ova vest je maltene nebitna. Jedini razlog zašto smo je ubacili u emisiju je da postavimo pitanje: halo Partizan, ili može to malo brže? Stvarno, Partizan, aktiviraj se. Če, molim vas, drugari. Molim vas. Shout out za Đuku. Iako je LoL u poređenju sa ostalim igrama poprilično otporan na čitere, to neće zauvek biti slučaj. Iz ovog razloga, a i zato što uskoro izbacuju još jedno 50 igara, Riot je odlučio da svoj anti-cheat naoruža praktično nuklearnim naoružanjem. Ako nemate pojma ništa o računarima, bitno je da znate barem dva najpopularnija sloja operativnog sistema. Korisnički sloj i kernel, odnosno jezgro. Nešto si mi rekao da ćeš ovdje da uradiš, ali da... Što si odustala? Znači da sluša pomno, pošto nije on ne zna, pa mora da nauči. Ovo je jako važna lekcija za sve ljude. Pažnje. Korisnički sloj su plebovi, nemaju nikakva prava i moraju da veruju svim ostalim slojevima. Kernel je sveznajući bog i ima apsolutna prava nad svim svojim podanicima. Praktično, ako kernel kaže skoči, korisnički sloj smije samo da pita koliko visoko. Trenutni problem je što hakeri koriste rupe u operativnim sistemima i delove svog koda uspevaju da izvrše na nivou kernela. Riotov anti-cheat trenutno radi na nivou anti-cheat, pita Buraz, jesi ti cheater? On kaže, ma nisam BRT, veruj mi. I tu se sva priča završila. A nisi pročitala par reči. I sad vest nema smisla. Dobra, ajde, stakle, pa redamo u nas. Izvim, piše ovako. Riotov anti-cheat trenutno radi na nivou korisnika. Dobar. Tako da kada anti-cheat pita Buraz jesi ti cheater, on kaže, ma nisam, brate, veruj mi. Zaboravila si ovo na nivou korisnika. Ja to ili nisam videla, ili ne znam što se desilo, ili ja se sinjam, ali... Znaš kako se ja trudio da napišem ovu vest, brate? Znaš koliko se trudio da pokaže da je išao u test? Uspeo si, evo, pomogao. Ako niste znali, ja sam išao u test. Ako niste znali. Dobro, ne znam sada da smo stali, izvini. Nema veze. BRT, veruj mi. Sve je propalo već. Završao, evo ga. Ono što Riot hoće da uradi je da prebaci svoj anti-cheat u kernel, tako da, i sledeći put kada bude postavio isto pitanje i cheater bude želeo da slaže, Riotov anti-cheat će mu prosto pucati u kolena. Ja se izvinjam zaista. Jedan pozdrav za... Ukazivao mi je čak ovako i grafiku da shvatim šta je kernel, šta je... Sad se ne vidi na kameri, ali meni trenutno idu suzu. Ovo je jedan pozdrav za sve profesore iz Tesla koji su naučili Šangaja šta je kernel.
Jeste, izvinite, propastila sam u trudu. Ako često sanjate o milijardama dolara u e-sportu, vreme je da vam probušimo taj balon. Šta mislite, koliko je Twitch, najveća e-sport platforma na zapadu, prihodovala prošle godine od reklama? Milijardu, dve, pet, deset, ne, samo 300 miliona dolara. Samo. Sa druge strane, video gigant YouTube tu cifru izvuče za 7 dana. Naravno, video o slatkih maca, kako napraviti burger, pa čak i bakina drama sa Karleušom nisu e-sport sadržaj, tako da poređenje ove dve platforme nema smisla. Ali takođe nije ni just chatting kategorija na Twitchu, koja je samo paravan za obdarene streamerke koje ne rade ništa i moljakaju za donacije, a na kraju dana ova kategorija je treća najgledanija na Twitchu, odmah iza Lola i Fortnite. Oni imaju baš velike kvalitete. Lepe oči. Da. Koronavirus je... Kako će nas neko tužiti u jednom momentu za ove gluposti? Ja samo čitam. Ja nisam ništa... Don't kill the messenger. Koronavirus je i dalje aktuelna tema, kako u svetu, tako i u gamingu. Najnovije takmičenje u Kini koje je odloženo su otvorene kvalifikacije za treći Dota Major. Iako se oni igraju online, zbog vanredne situacije, mnogo ljudi nije u mogućnosti da bude kod kuće ili u igraonicama, tako da pozdravljamo odluku da se igračima izađe u susret. Da li će se nešto promeniti za nedelju dana, ostaje da vidimo. Sa druge strane, Epic Games je planirao da podeli besplatno igru Pandemic, za koju možete pretpostaviti šta je tema, ali je ipak odustao. Izgleda da su za razliku od Plague Incorporateda pomislili da se ovaj potez može loše protumačiti i da nije pametno pominjati bilo šta što se može povezati sa korona. Još jednom pričamo o virusu na pivu. Kao kompenzaciju, igračima će umjesto Pandemika biti dostupne igre Ticket to Ride i Carcassonne. Carcassonne. Imaš kremu danas, brad? Što? Pa ne znam, praviš neki greški. Svini. Perfekcionista. Možda je mali tekst, pa poveći tekst. Sony nastavlja da nastizuje PlayStation 5. Pre par dana su pustili u rad web stranicu kojom su potvrdili ono o čemu smo pričali i ranije. Da će konzola biti dostupna za novogodišnje praznike ove godine i kako izgleda logo. Za sve ostalo pozivaju nas da se strpimo i sačekamo da otkriju i ostale informacije kao što su karakteristike, ali i ono što nas najviše zanima, cena i koje igre će odmah biti dostupne. Ukoliko imate Sony 4 i PS Plus pretplatu, čekanje možete skratiti uz besplatne februarske igre. Bioshock, Sims 4 i Firewall Zero Hours. Što sve od vesti? Pa, siromaš. I ovo to sam napisao, si uspela da mi zesneš. Pa to da je više, ja bi to sve proštala kako treba. Ja sam to u stvari da ti produžim, razumeš? Aha, mislim. Aj malo da pogrešim, da dobijemo na vreme. Čekamo taj 10. minut, ubacimo te reklame. To ti kažem, da nisam pogrešila. Zverujem ti 15 centi od ove epizode. Nego, 15 po 15. Elem, Fiko Brutal kaže, podrška za Šangaja treba izdržati da te svi pip, Šangaj, volimo te srce. Hvala, cenim to i... Vidiš ti koliki on ego ima? Kako je to lepo kad sam biraš komentare pa proberaš... Bukvalno si slajd ovako, komentar podrške za sebe. Uključio filter, ono sve da piše srce za Šangaja. Kad me vi prozivate, brate, ja to nisam zaslužio. Ja ustanem ujutru u 8. Pa nismo ni mi zaslužili koronu, pa eto je. Jer on nas uopšte ne proziva nikada. Pa dođemo ovde, pa onda vi zeznete moje veci. Šta ja vam da radim? To na moj račun. Kući tužan, brate. E, u redu. Izvini. Šta još hoćeš? Hvala ti, Fiko. Znači, Fiko, hvali ga i dalje. Tifer kaže, krva bajka has left the chat. To je apropo onog. Dobra, ajde, Besanka će biti okej. Sve će biti u redu. Duje Škulić kaže, u prošloj epizodi hvala što ste nas gledali, vidimo se iduće nedelje, izbace video u subotu. Ne odgovaram za postupke izbacivanja videa. A to je zato što neki drugi jezici govore sedmica umesto nedelja. Oprosti ti za to, danas sam Mario, imaš facu da uradiš nešto što ne treba, nemoj to da kažeš. Kaži! Nemoj to da kažeš. Sad ili nikad. Hvala vam što ste nas gledali u ovoj epizodi, da sam ja svašta izgrešila. Ja vam se izvinjavam, ostanite se nama i sledeće nedelje da bi bilo sve kako treba. Ćao!
Pomislili biste da je remaster kultne igre kao Warcraft 3 nemoguće zeznuti, ali nikad ne recite nikad kada je Blizzard u pitanju. Nikad ne recite nikad kada, kakav sam ja debil. Halo Partizan, je može to malo brže. Je može to malo brže. Stavi tu, jel može to malo brže. Ne moraš bre da staviš, pa znam, pobogu. A šta radi ovi retarca ovim? Igrao sam, brad. Koji si ti bolesni?